Magistrala i pruga ka Kraljevu blokirani su autobusima jutros oko 9:30 i dok na putu nema većeg zastoja jer policija vozila preusmerava na alternativne pravce, železnički saobraćaj je potpuno zaustavljen. Teretni voz koji je stigao iz Kraljeva nije mogao dalje. Za sada nemamo još nikakve instrukcije, zato što smo sada došli u prethodnoj stanici, su nas obavestili da je blokada i sad čekamo do daljnjeg dok nam ne javi. Verovatno će da nam javi u toku dana. U policiji kažu da neće primenjivati silu, ali da su štrajkače upozorili da je reč o krivičnom delu ugrožavanja bezbednosti saobraćaja. O eventualnim krivičnim prijavama doneće odluku uz konsultaciju sa tužiocem. Ste vi svesni da ovo što sada radite je krivično? Normalno, normalno. Da li je krivično delo da ljudi ne primaju plate? Vozač u javnom prevozu putnika nema overenu zdravstvenu knjižicu koju izlože svakog dana. Svakog dana izlože stresovima i nesrećama u saobraćaju, nema overeno socijalno osiguranje. Gradonačelnik Kragujevca Veroljub Stevanović izjavio je da radnici srljaju u samoubistvo. On je dodao i da njima grad ništa ne duguje, već da oni duguju gradu, i to 140 miliona dinara za naftu i nekoliko miliona na ime kazne zbog neispunjavanja ugovora o prevozu. Član gradskog veća Zoran Jovanović pokušao je da smiri situaciju, ali štrajkači sa njim nisu želeli da razgovaraju. Na pitanje do kada planiraju da put i prugu drže pod blokadom, odgovaraju. Se ne obrati gospodin prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić. Jedino njemu verujemo, jedino on može da nam pomogne. I da nam se isplate 9 zarada. Među vozovima koji nisu mogli da krenu ka Kraljevu je i kompozicija sa Fiatovim vozilima. Međutim, ovi vozovi umeđu vremenu su preusmereni na alternativne pravce, a pored puta i pruge, pod blokadom je već sedmi dan i glavna autobuska stanica u koju ni jedan prevoznik i dalje ne može da uđe.